Da, i na kameri gdje se vidi koliki su ti brkovi. Vidi se, kurac. Baka, vidi se. Gle. Gle. Veliki su. Zašto mi nisi kupio? Pa šta ja da ti kupim, ne mogu ja u brkovima tvojima još da brinem. Pa mo, trebaš da kupiš te trake i da imamo. Pa kako dodamo, po te kožem, dobro dan, daćete mi trakice za bakine brkove. Pa ne znam, to se drugše zove, to se ne kaže trakica. Vidi se, gleda. Pa neka se vidi, pa ja šta sada radim. I bradu imaš opet. Da li ste vi možda predak Vuka Karadžića? Da li ste predak Vuka Karadžića? Da! Šta ste vi njemu? Sestra. Od? Pa po brkovima mi smo rekli da ste rođena sestra. Pa baš tako. Baka, brati, izađeš, šta radiš više? Dobro večer, Balkan! Dobrodošli na moj prvi online koncert na Juboxu. Ja sam sigurna da ćete večeras uživati, a i mi ćemo sa vama. Idemo! Ma što će one pored tebe, ti si lud, ako trebaš tebe pored mene, muti mi... Sad se razmišljam da jedem, kasno mi je, da ne jedem, gladna sam, da trebala bi da smršam, trebala bi, da sve ovo što me boli, to je na i jeste od kilaže, sve ja to razumem, ali ništa mi gore nema kad ja noću ustanem pa tražim da jedem, e pa kad ja nisam veštice noću da jedem. Tražim vam se. Pa, osjećam ja da sam gladna. To je sve u glavi. Kako u glavi kad sam gladna? Od jutro sam jela kad si jela i ti. To je sve u glavi. Pa ti nisi normalan, kak je glava. To je sve u glavi. Ja bi ja sad ću da pretrpim da ne jedem. Ali jedan čas kad ustanem, ja što god vidim, ja ću da pojedem. Sve u glavi. Baka, to je čist šećer. A neka je. I to nije zdravo. No. Kaže, on radi u sudu, jedi kurac, rekao, jedi govna. Pa baka možda je nešto hteo stvarno čovjek. Šta da je hteo? Pa možda je neki prekršaj bio. Kaki prekršaj, kaki di prekršaj? Pa otkud znam. Pa ti ja idem pa da bude prekršaj. Pa ne znam, ko znam šta si ti mutila. Pa ko sad radi u sudu? Ja sam te zezao. Pa, jedi ga kurac. Šta? Eto te. Što sam se uplašila? Ti nisi normalan uopšte. Ti trebaš da ideš kod neuropsihijatra. Više ti nego ja. Baka, javi se na telefon. Baka, javi se na telefon. Javi se na telefon. Da? Alo? Što me zajebavaš? Pa! Ejdu, kurac! Pa uplašila sam se, Marko! Njemu smešno. Mogla sam da nje te ispustim iz ruke. Baš da nisi. Ej, ajde! Ajde, odjebi! Odjebi! Nemoj da se smeješ, to ništa nije smiješno, to je žalosno.
Mene pitaš za nju. Ko te jebe i tebe i nju? Aha. Dobro, ti si ko pičkica neka. A? Šta hoće sad da priča s tom stavom? Pa eto vidiš kao šta. Jeste, ajde idem da spavam. Ajde pa se čujemo. Ajde, ajde idi šetaj se. Dobro, ajde idi šetaj se. Jedna neka je mi Maja potrošila. A nije. Pogušit ćemo se. Pa boli me Stojko što se ugušiš. Šta si rekla, s kim se dopisuješ? Ne znam, sa jedvačem. Koji je razlog vašeg pravljanja frizure? Da. Koji je razlog, šta da? Pa sam ti rekla. Koji je razlog? Idem sa jedvačom. Baka. Pa iako neko to ne ružno da pričaš tako. Pa pitaš me, pa di, hoću malo da vidim... Kako, da li će da malo nekog... Nema tebi pomoć. Efekta ima da... Taj zločin na glavi se ne rešava tako. Kako se ne rešava? Učiš malo... jedno teš išto. Krupnije, pa kad malo rasturiš, ne znam, nervozna sam za to što je... Sačuvaj Bože, priderka do kurca i nazad.